Ja sam kao najbolji đak u osnovnoj školi Aleksa Šantić prvi put video more zahvaljujući svom odličnom uspehu i kao nagradu sam dobio letovanje, besplatno letovanje. Bili smo, to je jedno lepo mesto koje više nije lepo jer je mnogo izgrađeno u Hrvatskoj, zove se Promajna. Promajna, da. To je jako lepo mesto. Blizu Makarske. Hvala vam puno na ovom prvom delu razgovora. Poštovani gledalci, još nismo stigli do tog braka, sad smo samo pričali o njihovom delu. Ja imam primetbu jednu. Izvolite. Vas je dobilo mnogo više vremena da priča o sebi nego ja, ali... Ja sam džentlmen. Ja sam koncizni i vrlo sam ovako sažeto to sve rekao, ali dame imaju prednost. Martini, ja imam šta da kažem zato. Da, i ti imaš i šta da kažeš, tačno. Hvala vam puno na ovome što... Da, draga, da, kako kaže Leo. Dobro. Mi sada dolazimo do još jednog bračnog para. Ja pre svega moram Keti da pitam. Keti, jel se slažete vi sa ovom izrekom koju sam ja rekao? Psiholozi i sociolozi rekli su da su brakovi supružnika različitih profesija dugotrajnije od bračnih zajednica iz iste branše. Pa ja se slažem, da. Lakše iz razloga što nije isto raditi zajedno i živjeti zajedno. Dođe do mnogo što šta u neka nerazumevanja, da li je posao u pitanju ili privatno i tako. Tako da je ova situacija meni po meni gleda negde gore. Situacija kao Vasija i Leo, to mi je mnogo bolje, zato što je Vasija u nekom drugom poslu, znači ne pevaju zajedno, ne rade zajedno. Ja sam mislio, Keti, da ćete vi reći, evo, mi se razumemo. A, pa dobro, obzirom ista branša, isti posao. Obzirom da smo toliko dugo zajedno, da, definitivno da se razumemo, ali sad to, mislim, povlači mnogo, mnogo toga. To je malo šire. Šira tema. Pričat ćemo mi o tome. Da se vratimo mi na vaše detinjstvo, Keti. Pa moje detinjstvo, za razliku od Vasinog, naravno, moji roditelji nisu bili imućni. A puno nas je dece bilo i tako. Međutim, ljubavi nije manjkalo. I imala sam sreću što je moj tata Jašar mene dobio u nekim godinama gde ja kao devojčica onako istidela sam se, ali on mene hteo da, eto, da zagrli, puno puta me zvao i u krevet kao eto tako da me mazi, za razliku što moja braća i moje sestre koji su stariji nisu imali tu privilegiju, ako mogu da kažem tako. Znači, ljubavi nije manjkalo, međutim, moj tato je bio najstariji kinoaparater i u novinama, baš imam isečak koji čuvam u svojoj kući. Moja mama domaćica i tako sa, kažem, puno dece, tri sestre i tri brata. Tako da je neki život, kako bi rekla, mislim, eto tako, nismo imali. Prvu lutku sam ja sebi kupila kad sam došla u Beograd 63. I imam fotografiju božanstvenu. Gde god sam išla, kupovala sam lutke. Znači, bila sam uskraćena za mnogo što šta, ali eto, valjda devojčica, pa onda sa lutkama. Volela sam lutke, ali situacija je bila takva kakva je. I kažem, tu fotografiju, žao mi što nisam donela, nisam znala tipe emisije kako će biti, ali dobro, nekom drugom prilikom. Tako da sam sebi neke stvari koje moji roditelji nisu mogli meni da priušte, ja sam pokušavala da nadoknadim u Beogradu. To. E, dobro, ali vi ste bili mezimice, je li tako? Pa na neki način jeste. Dobro. I samo još jedno pitanje, Keti, za vas, a to je kako ste vi našli put i kako ste se našli onda u muzici? Sa Đorđetom u muzici, da. Ili ja sama? I posebno, još ne znamo Đorđeta, a, još Đorđe, znači, ne postoji. Ne, nije se pojavio, pa ja sam u školi, u Steve Naumov, u autokomandi gde sam živela, imala sam učitelja, nastavnika muzike Dragi Mitev, koji je otkrio u meni da imam talenta za muziku, tako da
jednostavno angažovao me, kad je čuo kako ja pevam, angažovao me na sve te priredbe koje su se dešavale u školi. Hvala vam puno, Kenti. Đorđe, a kako je vaše detinjstvo bilo, da se podsjetimo? Dakle, dok nije bilo Kenti. Da. Ne sjećam se. Ja sam prekjuče... Nisi zaboravio. Prekjuče razgovarao sa nekim u svađi. Raspravljali smo, došli smo do svađe. Naš četvoro, da kažem, ovo je 21. vek. A oni kaže, drugačije je bilo. Zaista, nekada je bilo teško, međutim, nekako ta ljubav i roditeljska i drugarstvo je sve lako išlo. I sad kad vidim kako ova omladina sada živi i kako je, šta je sve donela ova modernizacija, ovo bogatstvo, ja kažem da ipak bilo je nama lepše. Nismo imali mnogo da jedemo, nismo imali loptu da lupamo, nismo imali, ali imali smo bioskop i nađeš devojku pa se držiš za ruke i lepo ti je bilo. A dok dođeš do devojke treba preko pet linije da dođeš do nje, nije bila ta komunikacija. Onda ona treba u 9 sati kuće da budeš, ja u pola 10. Međutim, kad sada, kad vidim moja čerka, deca mojih prijatelja, kako žive, kad sve imaju automobile i telefone i sve, i nesretni su, jeste nesretni su. Hoću da kažem, ta sirotinski život, ja sam iz Makedonije. Makedonije je moj tata, nas tri sina, samo on je radio, mama, znači, pare za ništa nije bilo. Međutim, ta ljubav, taj neki socijalizam, Tito, svi gude, kude, krive, ta Jugoslavija kakva je bila, jer ja sam se rodio pre Jugoslavije, ali zateko sam, putovali smo, svi smo jeli, svi smo pili nešto, pasulj, mas na neki hleb, kad ga je bio hleb, ali meni je zaista divno to detinjstvo. Bilo je... Ali kad se sjetite detinjstva, bude vam slatko, bez obzira što ste jeli taj pasulj. Tačno, tako? I lepše meni je bilo nego sada ovom modernom i bogatom svetu. Đorđe, hvala vam puno na ovome, a mi ćemo sada, Đorđe, ako se slažete, Keti i vi, da čujemo jednu pesmu za početak ovog našeg razgovora i ove emisije, specijalnog izdanja emisije Talk Show. Ne kazuje ribe, kako? Malo pre kad smo došli, pošto uvijek sam bio ja taj koji vodio nešto, jer ne može dvoje, troje, svađat ćemo se. I odabrao sam pesme koje mi pevamo najviše. Dobro. A naše pesme koje smo mi doneli u Srbiji, sada svi pevaju. I ona Jovanke, Moraje, Sokopije, Bitola. I zato odabrao sam ta jedna od... Alketi kaže, pa mi smo to pevali, ali mi nismo česti gosti ovde, godišnji jedan put dođemo. Ne kažu je Libe dobra nešto, jedna zaista jedna ljubavna, jedna lepa pesma i Keti je divno peva, ja drugi deo tako pevam i dopašće se, jer ima klub ljubitela te pesme u Novom Sadu. Ja se ipak nadam da ćete uživati, zaista ovo jeste lep početak ove jedne priče o bračnim odnosima, pa zaista... Kada posle toliko godina kažu dobra noć, ljubavi, dobro je da početi ovako emisiju. Slažete se. Da čujemo. Iz zlatnih polja i njivama okupanih suncem dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta krančijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Mil Napolitanke. Pionir. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Provedite vaš odmor u potpunom opuštenju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragoj kome je teško odvarati. Diamond čokolada. Pionir. Budući
srednjoškolci, ako ste vredni, ambiciozni, talentovani i spremni za usvajanje novih znanja, onda je ovo pravo mesto za vas. Prva privatna srednja frizerska škola Vojka, Novi Sad. Adekvatan prostor za obavljanje teorijske i praktične nastave, stručan nastavnički kadar, kvalitetna nastava. Sa sobom ponesite dobru volju i želju za učenjem. Za sve ostalo pobrinućemo se mi. Uz redovne vršimo i upis vanrednih učenika za prekvalifikacije, dokvalifikacije, kao i za frizere koji žele da usavrše naš sistem rada. Pridružite nam se. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi, poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely Pionir. Kažuvaj, Libe, dobra noć. Uživali smo u ovoj pesmi, poštovani gledalci, siguran sam da ste uživali i vi u ovoj pesmi. Zaista prava kompozicija za početak ovog specijalnog izdanja emisije Talk Show. Nastavljamo dalje našu priču sa našim večerašnjim gostima, sa bračnim parovima. I sada ćemo da pričamo kako su se oni i upoznali. Ovako ću samo reći, a vi siguran sam da znate sve njegove pesme, te stoga i ovu. Niko ne zna šta ga čeka, dan šta nosi. Uz zlatnu nagradu koju je dobio na festivalu Zlatni Orfej u Bugarskoj 1976. godine, stigla je i Ljubav s Vasijom, režiserskom iz Bugarske nacionalne televizije. Je li ovo istina, Vasija? Istina. Istina, živa istina. Da, da. Mm-hmm. Da. Ajde sad da čujemo, da čujemo iz vaše prve ruke kako je to izgledalo. To ja imam moje gledište, on ima svoje glede. Pa zato i pitam. Tačka. E, dobro, kako je to? Zakasnio je za, uvek ja počinjem tako, on kaže nikad ne zakasnim nigde. Nikad, ni tada nisam zakasnio nekoliko dana. Avion je zakasnio, ali ne ja. Nekoliko dana je zakasnio, već je emisija bila spremljena i ja sam radila omladinske emisije onda, ali zabavni karakter. Tako da na taj Zlatni Orfej moja ekipa idemo, slikamo svi nagrađeni pevači i onda celo godina se vrti. Samo svi su ovde i došli iz Engleske.